Pogledajte ko je to niz brdina. Evo, kamenče. Ojde! Rmze! Stigli smo do pećine. Zalabatalite ovog Japanca što se daje pelje. Ovo je pećina. Lele, lele, lele. Sad si ja popn, a fora je gore. U svakom slučaju, ovo je nekad bio prolaz tu. Trenutno je zatvoren. Probali smo, sedzame, otvori se! Ali jedino što smo dobili ovog pederlu kao da ozgo. Ne moj me gađaš me. Tako da, sad ćemo da probamo par šifara. The Creepers, otvori se! Novo visoko, lič. Možda ovdje ima neki prekidač, nešto. Čekaj, mora sad gore. Ovdje je nam bicikle. Uuuu, ko je sranje. Da li ću moksenu ruku? To će bude 3x3. Još malo. Lele. Pa bi ovdje sve možo klizne be. Pa možda. A nije veliki pad. Pa dobro, dovoljno da se napravi neki damage, brate, evo. Ovo si došao do pedala. Padao je puni 3 i nešto sekundi. Če udari u bicikle, be, bote. Udla. I nemoj me gurneš da se sprdim dole. Svarno sad? Da, tam trenutku. Pa pazi sad, a zamisli ovo se odlomi kremeno dole da pada. A čekaj, ja moram stojim iza tebe. Aj, od gore. A ti ga kotrđi. A ja ću stojim ovde. Aj, kuglana. Samo načuljar, kutlana. Aj, kutlana. Kutlaj ga, ali nemoj ga zavališ u mene, ej. Don't do this shit! You are fucked. Level down. Level down. Abe, nemoj tako šiljati, to će odleti u mene. Uzmi neki krugnjak. Gledaj ga. Si bolestan. Okruglo to se. Nema mi je bicikla. What the fuck? Do you find? Ne. Aj. Pa ću provamo ovako ko valja. Aj. A čekaj sad, ne bi bilo bolje ovde. Pazi ovde be. Ovde je harder. Ujebem ti. Lele be, ovo puknuto. Ujebote! Pa oče, filo se ovo, ma tu otio sam se. Čekaj. Aj.
A be, kako ovo be puknuto be? Gledaj ovo be. Fuck. A ovo? A, ovo je čvrsto. Oooo. Brate, ovo može se odlomi. Sine, gledaj, stoji, može se odlomi. Može se odlomi, ej. Pa dobro, ću se spustim ja do tvoju kuću, pa ću dođem s motor. I onda ću ga dan tebi da može. Može se odlomi, be. Čekaj, ujebem ti. Vele, vele, sjeba se čovjek. Da. Ovo će da bude jedan dobar deo. Pa jebi ga. Siđi ti njega. Ja ću tu moram sa četiri ruke. A već samo buzi se trči na dole. I on se zakovio najgore kamen. Oho. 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 Trč, trč. Si lazi kao da ima tršku dupe. Čekaj, ko ću ja sad da siđem već sa kameru? I ja kucam ko srta kilki dade i ti crkaš. I crkaš ovde, ostaveš tu. Morat ću ovde da brate isključi. Da se ne bi zajebao s kameru. Ajde nastavljam. Vi ne frljaj be. Nastavak slijedi. I evo ga. Malo je bilo klizavo. Tu sam visija, ili ti viseo, ili visio. I sada, šta mi će da potrčim na dole? Sve se može kad se hoće. Bra. Evo. Ovo drvo samo što ne padne, pogledaj. Ovo da, a ono sam ja pao jednoga dole. Ovo. GG, pa će kopamo sad. Ali Minecraft u sljedećem klipu. Doviđenja.